Želeo bih sve da vas pozdravim zaista i da zahvalim na gostoprimstvu. Bilo je zaista dosta godina od kako sam zadnji put bila ovde i radujem se što mogu opet da vas vidim, svoje drage prijatelje, i baš smo sinoć razgovarali o tome kako je Biblija neobična knjiga čije se pouke i razne situacije o kojima ona govori često ponavljaju i u njoj samoj i u životu. Dakle, sve ono što je u njoj opisano nije samo priča, ona je i pouka i neka vrsta čak zakona života. To je jako zanimljivo. I apostol Pavle, koji je bio najveći teolog hrišćanskih svih vremena, čovjek koji je neverovatno od Boga dobio uvid u dubinu značenja biblijskih tekstova, više puta je upravo govorio o tome i prepoznao je u nekom događaju u stvari jedan višestruki smisao. Konačno i što se tiče Starog Zaveta, rabini su mnogo govorili o tome da biblijski tekstovi imaju čak do 7 i više značenja na različitim nivoima. To je delimično vezano za ono što se zove tipologija. Dakle, za kalupe koji se nekako utelovljuju u različitim životnim situacijama. Ja neću govoriti danas o tipologiji i šta ona znači, ali ću govoriti o jednom događaju koji svakako predstavlja tip u tom smislu što je pouka i za nas i za svakog čovjeka, jer govori o nekim tipičnim ljudskim zabludama i padovima kad su vernici. Mislim na ono što se dešava na početku prve knjige Samuilove, pa vas pozivam da otvorimo 4. poglavlje. 4. poglavlje. Ja ću samo izneti, da bismo uštedeli na vremenu, u nekoliko rečenica šta prethodi ovom 4. poglavlju. Prva knjiga Samuilova počinje sa rođenjem malog Samuila, budućeg velikog proroka, čija majka je Nerotkinja. Nerotkinja, a pošto u ono vreme ljudi su znali da imaju više žena, druga žena, njenog muža, ima više dece i ona zbog toga likuje nad Anom, Samuilovom majkom, i ruga joj se zato što je Nerotkinja. Ali Bog u hramu, kad je došla da se moli, teši je i kaže joj da će biti majka. I tako i biva. I rađa se mali Samuilo. Šmuel, što znači čuje Bog. Taj dečak, krotak, jednostavan i čist, od malih nogu, kao pošto je bio posvećen Bogu i majka ga još kao dečačića dala u hram da služi da pomaže starijem svešteniku Iliju, pokazuje da ima čistu dušu i da Bog može da govori s njim. Ali ono što je teško i tužno u toj celoj situaciji jeste što je stanje u Božjem narodu veoma teško, jer je mnogo zla i greha. Mnogo je zla. I ono što je najgore zlo je tamo gde bi trebalo da bude najveća svetost. Sinovi prvosveštenika Ilija su ljudi nemoralni, duboko nemoralni, toliko nemoralni da, kao što sam sinoć o tome govorila, skandalizuju sve, ljudi su šokirani kako se ponašaju oni koji bi trebalo da budu uzor. Dakle, oni su od svete službe, od prinošenja žrtava napravili mesnu industriju, tako reći. Pri tome, prinošenje žrtava koriste da bi zavodili žene. Ne može gore nego je. I naravno, kao što nam uvek to Biblija kaže, posljedica toga jeste da čitav narod pada u apatiju, razočarenje, zgađenost dolaskom u Božji dom, u crkvu, i uzima loš primer od njih. Dakle, ceo narod je zbog toga što smrdi riba od glave, što bi narod rekao, ceo narod je u jednom stanju, ako ne teškog otpada od Boga, a ono bar u stanju letargije i mrtvila. Dakle, jedna kolektivna duhovna smrt. To je situacija koju mi imamo na početku ovog 4. poglavlja. Ali ono što je jedna treperava svetlost ohrabrenja, jeste da se Bog posle mnogo vremena u takvom stanju obamrlog naroda javlja preko ovog dečaka. Bog govori ljudima javljajući se Samuilu. I mi znamo te čuvene reči, govori Gospode, čuje sluga tvoj. A ono što je neobično jeste da je to jedna igra rečima. U Bibliji ima jako puno igara rečima. Samuilovo ime znači Šmuel, čuje Bog ili čuje Bog. A on sad kaže, govori Gospode, čuje sluga tvoj. Bog je čuo i sluga čuje.
Dakle, slušamo se, Bog i ja se slušamo. I preko tog dečaka, nažalost, Bog šalje teško proročanstvo. A biblijska proročanstva u svojoj suštini nisu pogađanje budućnosti, nego su pre svega dijagnoza duhovnog stanja ljudi kojima su upućene. A onda i upozorenje. Znači svako proročanstvo ima 3 dela. Ponekad nema sva 3, ali to su sljedeći delovi. Duhovna dijagnoza, dakle činite to i to. Zatim upozorenje, ako nastavite tako propašćete. I savjet, pokajte se da dobijete blagoslov. To je proročanstvo. I Bog je upozorio svoj narod preko ovoga dečaka koji će postepeno rasti i postati mladić i mi znamo da će ceo svoj život provesti trudeći se da pomogne Božjem narodu, da ih vodi na pravi put. Ali u ovom trenutku još uvek su živi i Ilije, ostareli, skoro 90-godišnji sveštenik, prvosveštenik, njegova 2 sina koji još uvek služe, ali služe naopako. Dakle, stanje je još uvek jako teško. Jako teško. I šta se dešava? Zato što je narod takav, njihovi neprijatelji ih pritiskaju i prete im na razne načine, muče ih i u poniženom su stanju. Čovjek koji čini zlo je uvek rob. Bilo čega, ali uvek rob, nije slobodan. Dakle, činiti zlo je robstvo svoje vrste. Da bi čovjek mogao da čini dobro, mora biti slobodan. I sa Bogom. I kao što kaže početak ovog 4. poglavlja, neću čitati sve stihove da dobijemo na vremenu, što reče Samuilo, zbi se svemu Izraelju. Dakle, ispunilo se što je rečeno. Jer Izrael iziđe na vojsku na Filisteje i stadoše u oko kod Ebenezera i Filisteji stadoše u oko u Afeku. Ja bih možda čitala iz novog prevoda, možda Dragane mobilni da mi dodaš, mislim da će biti još jasnije. Veliko je osveženje kad čitate neki drugi prevod, kao da odjednom prvi put čitate Bibliju, nije tako? I osim toga, ovi novi prevodi su manje lepi, u to nema sumnje, ali su često jasniji. I zato ću ja sad čitati dalje iz ovog teksta. Evo ga. Izraelci krenuše u boj protiv Filisteja. Utaboriše se kod Ebenezera, a Filisteji kod Afeka. Filisteji se svrstaše u bojne redove prema Izraelcima, pa se povede žestok boj. Filisteji poraziše Izraelce i ubiše 4000 ljudi na bojnom polju. Poraz. Dakle, narod kome je Bog rekao bit ću sa vama, kad narod nije s njim, gube. Kad se vojska vratila u tabor, to jest u logor, izraelske starešine upitaše, zašto je Gospod danas pustio da nas Filisteji porazi? Šta bi? Jer nema Boga. Zašto doživljavamo ovaj poraz? Sad je rekao da ćemo pobjeđivati. Kako sad to? I šta onda rade? Oni ne misle da su poraženi zato što su činili zlo i Bog se udaljio. Dakle, oni ne misle da je greška do njih. Nego šta rade? Pazite, molim vas, koja genijalna ideja. Hajde da donesemo kovčeg Gospodnjeg saveza iz Šila ili Siloama, da bude uz nas i spase nas iz ruku naših neprijatelja. Dakle, poraženi smo, ali ako Božji kovčeg bude među nama, onda smo nepobedivi. Kao u onom filmu, je li tako, Otimači izgubljenog kovčega, Indiana Jones prvi deo, je li da? Kako oni razmišljaju? Oni ne razmišljaju, Bog je sa nama, pobedit ćemo ako smo pošteni i iskreni. Nego postoji obredni predmet, kultni predmet i on daje moć. Ovo je klasično magijsko razmišljanje. Magijsko razmišljanje se oslanja na svete predmete, svete obrede. Dakle, nešto što je sveto umjesto mene i što će mi dati moć. I to je tipično i za sve vrste, da kažemo, magijskih i paganskih religija, a nažalost i za hrišćanstvo koje je promašilo suštinu. Dakle, mi smo loši i sad ćemo mi doneti kovčeg, da kovčeg bude dobar i da on nas oslobodi. A ja se sećam, kad je moja ćerka bila mala, onda sam joj vrlo često, gotovo svako večer, recitovala jednu pesmu, koja u stvari objašnjava šta Bog želi od nas i kakav je to Gospodnji kovčeg koji je stvarno pobedonosan. A ta pesmica kaže, mali šator od sastanka, to je telo moje, a srce je onaj kovčeg gde zakoni stoje. U šatoru svome služi milom Bogu svom, on dolazi u moj šator kao u svoj dom.
Dakle, ta pesmica nam kaže da je srce pravi kovčeg zaveta, koje je zaista pobedonosno ako je u njemu Bog. I ovaj narod nije shvatio da je poenta u tome da ja budem kovčeg zaveta, da u meni živi Bog, da moje srce bude presto Božji i da takav je čovjek nepobediv, čak i kada mu se dešavaju nevolje, nego oni kažu, ne, mi smo takvi smo, kakvi smo, šta sad da radimo, brljamo, ali voli nas Bog, mi ćemo doneti kovčeg zaveta i to je onda čarobni predmet i mi ćemo pobediti s njim. On će ići ispred nas i on će nas čuvati od Filisteja i Filisteji ne mogu na kovčeg zaveta. Tako oni misle i često i mi tako mislimo. Da nas predmeti, postupci čuvaju i da su pokriće za naš greh. Zato što mi nismo kako treba. Ali lekcija koja sledi je zaista fantastična i leči nas od tog magijskog razmišljanja. Tako vojska posla ljude u Šilo i ovi donestoše kovčeg saveza Gospoda nad vojskama. Pazite, kovčeg saveza između Boga i ljudi, koji sedi na prestolu među heruvimima. A uz kovčeg Božjeg saveza bila su i dva Elijeva sina, Hofni i Pinhas. Dakle, što bi rekao narod, grdilo. Sramota od ljudi. Sveti kovčeg, s leve i desne strane, dve bruke od sveštenika. Kada je kovčeg Gospodnjeg saveza stigao u tabor, u logor, svi Izraelci počeše toliko glasno da kliču da se zemlja tresla. Srećni su, uteha, konačno, sad ćemo da pobedimo. I sad gledajte šta kažu Filisteji, ovo je jako poučno. Filisteji začuše viku i upitaše kakva je ono vika u jevrejskom taboru. Kad su saznali da je to kovčeg Gospodnjeg saveza stigao u tabor, uplašiše se i rekoše, bogovi su stigli u tabor, teško nama, toga dosad nije bilo, teško nama. Ko će nas izbaviti iz ruku tih moćnih bogova? To su oni bogovi koji su Egipćane u pustinji udarali svakakvim pošastima. Zastaću na trenutak. Filisteji su mnogobošci. Dakle, oni čak, iako znaju da Jevreji veruju u jednog Boga, zato što žive jedni sa drugima, oni dalje razmišljaju u množini. Bogovi, jer kad je više bogova, onda smo jači. Da, jedan bog, šta je to jedan bog, može više. I oni kažu, ovi bogovi su moćni, mi znamo kako su ti Jevreji pobedili. I uplašili su se. Ali pazite kako se oni ponašaju spram straha. Da li su se povukli? Ne, oni kažu jedni drugima, budite jaki Filisteji i držite se muški, inače će vas Jevreji porobiti kao što ste vi njih. Držite se muški i borite se. Dakle, ovi ljudi imaju taj viteški kodeks, iako su pagani. Viteški kodeks da se bore i da daju sve od sebe. Jer jednostavno idemo, borimo se. I taj njihov viteški kodeks borbe, uz pomoć Božje odluke da dobro ukori i održi lekciju svom narodu, doneće pobedu. Tada Filisteji napadoše i poraziše Izraelce, koji pobegoše svaki svoje kući. Dakle, opet poraz, iako su imali kovčeg. Iz ovoga je trebalo da Jevreji zaključe da im kovčeg neće pomoći ako oni ne valjaju, i ako nisu iskreni i čisti, ali verovatno su oni zaključili da ni kovčeg ne vredi ništa, je li tako? Nema sile. Vidjet ćemo iz jednog komentara kasnije. I tom prilikom, šta se dešava? Kaže nam se da su Filisteji oteli kovčeg. Odveli ga u Filisteju. Oteli su kovčeg i tom prilikom su poginuli Hofni i Pinhas. Ili Ofnije i Fines, je li tako? Poginula su ova dvojica koji su u stvari bili glavni uzrok ovog poraza. Poginuli su dva sina prvosveštenika, a kovčeg je otet. Šta mislite, kako je to Jevrejima, kako se to njih dojmilo? Ono što su oni smatrali centrom njihove moći, očitovanje Božjih prisustva, otišlo kod Filisteja. Totalni poraz i obeshrabrenje. Toga dana jedan Benjaminovac pobeže sa bojišta u Šilo, razdarane odeće i glave posute prašinom. Dakle, znak žalosti i pokajanja. Baš kad je on dolazio, Eli, to jest Ilije, je sedeo kraj puta na svojoj stolici i osmatrao, jer je strepeo zbog Božjeg kovčega. Dakle, ovaj čovjek je pogrešio u vaspitanju dece, ali bio je vrlo lucidan. Bio je iskren, znao je on dobro o čemu se radi, nije se zavaravao.
Dakle, nije imao jak karakter, ali je bio iskren. I strepeo je šta će biti, jer znao je otprilike da se s Bogom ne može igrati. Kad je onaj čovjek, dakle taj iz Benjamina, ušao u grad i ispričao šta se dogodilo, ceo grad zakuka. Kolektivna žalost. Eli ču kuknjavu pa upita, kakva je to graja? Onaj čovjek pohita da javi Eliju, koji je imao 98 godina, a oči su mu bile toliko slabe da više nije video. On mu reče, stižem sa bojišta, danas sam pobegao odande. Eli ga upita, kako je bilo, sinko? Izrael je pobegao pred Filistejima, odgovori glasnik. Vojska je pretrpela težak poraz. Tvoja dva sina, Hofni i Pinhas, mrtvi su i Božji kovčeg je otet. Primećujete 4 elementa. Sve gore od goreg. I ide se od opšteg poraza Izraela ka vojsci, pa onda Hofni i Pinhas i na kraju kovčeg. I pazite šta kaže sljedeća rečenica. Kad je onaj pomenuo Božji kovčeg, Eli pade sa stolice nauznak kraj kapije, slomi vrat i umre jer je bio star i težak. Šta je najviše pogodilo ovog starog sveštenika? Kovčeg. Ipak primećujemo u smrti, njemu je najviše stalo do Boga. Čak, pored pogibije sinova za koje je dobro znao da ne valjaju, i pre toga možemo čitati kako ih je ukorio i rekao im da im ne valja posao. To ga je ubilo zapravo. Gubitak kovčega. I onda čitamo u sljedećem poglavlju, nećemo sad pominjati to kako se snaja porodila, jer žurimo na sljedeće poglavlje. Ono što je sad ovdje zanimljivo jeste, dakle, Izrael je izgubio kovčeg. Simbol, ali više od simbola. Kovčeg je bio kao Božji presto. I tako se i zvao. Presto slave. Jel' tako? I on odlazi na zabošćima. Sad bi neko rekao, eto, Bog je prešao na stranu Filisteja. Jel' tako? Sad će Filisteji biti nepobedivi. Ali pogledajte šta se dešava. Kad su Filisteji oteli Božji kovčeg, preneli su ga iz Evenezera u Aštod, pa ga uneli u Dagonov hram i stavili kraj Dagona. Sad za Dagon ili bog riba je bio glavno božanstvo Filisteja. Šta mislite šta su Filisteji mislili za sebe sad kad imaju kovčeg? Sad smo još jači. Znate da je Hitler pred Drugi svjetski rat skupljao okultne predmete po svim krajima sveta da bi povećao svoju okultnu moć. I činjenica jeste da je okultno gledano on ima ogromnu moć. Dakle, demonizovanu moć. Inače, u Otkrivenju 18. poglavlju u 2. stihu piše da je Vavilon tamnica svakom nečistom duhu. Što znači da u Vavilonu apsolutno svaki mogući demon koji deluje na zemlji je tu. Nečisti duhovi ili ptice mrske su demoni. I Vavilon ima demonsku, okultnu moć. Ovi Filisteji, oni razmišljaju na taj način da je sad Božji kovčeg doprineo njihovoj okultnoj moći. Znači, jedan kultni predmet, jedan moćni predmet više. Sad ćemo mi biti još jači. Ali lekcija koju će njima Bog poslati je lekcija da Boga ne možeš da staviš u džep. I s Bogom ne možeš da komanduješ. Čak i ako si pripadnik Božjeg naroda. Sa Bogom niko ne može da upravlja, On upravlja. Ako želiš. I ono što je tu još simptomatično jeste da oni nisu rekli sad ćemo mi da izbacimo Dagona, jer Dagon je božanstvo riba. Mi ćemo da stavimo kovčeg pored Dagona. Što znači da je Dagon i dalje glavni. Dakle, nema tu nikakvog promene karaktera. Ne kažeš Bog stvoritelj je bolji od Boga ribe nekog tamo. Nego, oni su ga stavili u Dagonov hram kraj Dagona. Znači da mu budeš na usluzi. A hram je i dalje Dagonov hram. Kad su žitelji Aždoda sutradan ujutro ustali, a ono Dagon leži ničice na zemlji pred Gospodnjim kovčegom. Oni podigoše Dagona i vratiše ga na mesto. Ali kad su ustali sledećeg jutra, Dagon je opet ležao ničice na zemlji pred Gospodnjim kovčegom. Glava i ruke su mu ležale na pragu, odlomljene, ostao je samo trup. Šta mislite, su to neki Jevreji napravili sabotažu, došli u Aštod, upali u hram i demolirali kip? Da li je to možda neko od Filisteja uradio? To je bilo Gospodnje delo. Verovali ili ne? Dakle, Bog je na taj način hteo nešto da pokaže. A šta to da pokaže? Hteo je Filistejima u svojoj dobroti i milosti da pokaže da je kip ništa. Živi Bog je Bog stvoritelj. I Filisteja.
Dakle, to je bilo svedočanstvo za njih da se zna ko je glavni. Ko je stvorio sve ovo što bi rekao Isaija. I ne samo to, Jevreji očigledno, Filisteji nisu shvatili poentu i onda čitamo u stihu 6 i dalje da je zbog takvog ponašanja i činjenice da su oni, da kažemo, otimačinom došli do kovčega, počela među Filistejima da se šire razne bolesti. Kako to? Tumori, pa onda nije samo to, šuljevi, odnosno hemoroidi, miševi, ja mislim i buve sad, da li je i to bilo, da ne čitam sve. I šta su oni zaključili? Zaključili su da ih Bog kažnjava jer su oteli kovčeg. I zaključak je, ne sme da ostane kod nas. Moramo ga vratiti. Nisu baš toliko žurili i premestili su ga samo u drugi grad, u Gat. A Gat je poznat po tome što je to bilo rodno mesto koga? Golijata. Jeste Golijatovo rodno mesto. Kad su ga prebacili u Gat, i ovi isto krenuli da oboljevaju. Pa su prebacili kovčeg u Ekron. A u Ekronu ne treba nam više hvala, nećemo mi vaš kovčeg. I na kraju su rekli, nema druge nego mi lepo da njega vratimo. Odakle smo ga i uzeli, vratit ćemo ga. I tako su i uradili. Čitamo sad 6. poglavlje i vidjet ćemo sintezu svega onoga što je Bog hteo da ljudi shvate. Kada je gospodnji kovčeg već 7 meseci bio na filistejskom području, Filisteji pozvaše sveštenike i gataoce, dakle gatare, pa ih upitaše šta da radimo sa gospodnjim kovčegom. Recite nam kako da ga vratimo na njegovo mesto. Ako vraćate kovčeg Izraelovog Boga, odgovoriše ovi, ne vraćajte ga praznog, već uz njega obavezno pošaljite žrtvu za krivicu. Tek tada ćete se izlečiti i znati zašto vas kažnjava. Kakvu žrtvu za krivicu treba da mu pošaljemo? A oni odgovoriše, pošto filistejskih vladara ili knezova ima 5, pošaljite 5 zlatnih tumora i 5 zlatnih pacova, jer je ista pošast pogodila i vas i vaše vladare. Napravite likove tumora i likove pacova koji haraju zemljom i odajte počast Izraelovom Bogu. Možda će tada prestati da kažnjava vas, vaše bogove i vašu zemlju. Zašto biste bili tvrda srca kao što su bili Egipćani i Faraon? Kad ih je žestoko pritisnuo, zar nisu pustili Izraelce da odu? Sada dakle napravite nova kola, uzmite 2 krave koje su se otelile, ali još nisu nosile jaram, krave upregnite u kola, a njihovu tela odvedite od njih nazad u staju. Onda uzmite kovčeg gospodnji, stavite ga na kola, a u sanduk kraj njega stavite zlatne predmete koje mu prinosite kao žrtvu za krivicu. Tada sve to pošaljite na put, ali držite kola na oku. Ako krenu gore prema svom području, put Bet Šemeša, onda je Gospod doveo ovu veliku nesreću na nas. Ali ako ne krenu onamo, onda ćemo znati da nas nije on kaznio, već da se dogodilo slučajno. Svašta ovdje ima zanimljivo. Za sate i sate razmišljanja. Prvo, oni žele da prinesu žrtvu za krivicu, dakle da se operu od greške, ali kako to rade? Zlatni predmeti koji simbolišu ono što ih je snašlo. Tipični paganski sistem. Dakle, kako se to kaže, ubiti problem simbolom istog problema. Zlatni tumori, zlatni miševi. Homeopatija, odlično si da, duhovna homeopatija. I tako će se oni osloboditi od toga. Filisteji rade kako Filisteji znaju. Ali ono što je ovdje zanimljivo jeste da su Filisteji pametniji od egipatskog faraona. Njima ne pada na pamet da se inate s Bogom. Dakle, oni ne poznaju Boga, ne znaju da Boga ne može umilostiviti i kupiti i da njemu ne treba ni naše zlato, ni naš hleb, ni naše pare, da je njemu do naše slobode i do naše promene, do našeg pokajanja. I oni rade što najbolje znaju. A onda prosto kažu, ajde da vidimo znak. Kud će ova krava da skrene, ovamo ili onamo? Inače, Bet Šemeš je kuća sunca, to je bilo mesto isto okultne prakse. I tako su oni uradili, uzeše 2 krave i tako dalje, na kola su stavili kovčeg i one
žrtvene simbole. Znači, oni su spremni da se odreknu kovčega. Shvatili su da ne mogu s njim kako hoće. Krave krenuše i to pravo putem ka Bet Šemešu. Držale su se druma, ne skrećući s njega ni levo ni desno i stalno mukale, a filistejski vladari su išli za njima sve do granice Bet Šemeša. Žitelji Bet Šemeša upravo su želi pšenicu u dolini. Kad su digli pogled i ugledali kovčeg, obradovaše se što ga vide. Zašto su se obradovali? Pa, da li zato što misle da će sad dobiti, jel tako, neki duhovni čar? Sigurno ne zato što vide ga eto tako, kao da vidite, ne znam, Eiffelovu kulu. Ljude iscepaše drvo od kola, a krave prinesoše Gospodu kao žrtvu paljenicu. Znači sad prinose žrtvu paljenicu na granici između filistejske zemlje i jevrejske zemlje. To je bilo baš na granici. To se dešava. I sad Jevreji to vide. Dakle, sad oni isporučuju kovčeg kao ratne zarobljenike. Bukvalno, kao ratni plen. Vraćaju ratni plen. Restitucija. I tu su Leviti na granici. Leviti skinuše Gospodnji kovčeg i sanduk koji je bio uz njega i u kom su bili zlatni predmeti, pa se sve staviše na onaj veliki kamen. Toga dana žitelji Bet Šemeša prineše Gospodu žrtve paljenice i klane žrtve. Sad su ovo jevrejske žrtve, dakle krvne žrtve za oproštenje. Ona petorica filistejskih vladara videše što se dogodilo i istog dana se vratiše u Ekron. Koji je bio zaključak? Bog želi da njegov kovčeg bude tamo. Ne želi da bude kod nas. Nismo mogli da ga se dočepamo. Nismo mogli da ga upotrebimo. I sada čitamo, da ne idemo u detalje, da je Bog isto tako hteo Jevrejima istu pouku da da. Recimo u 19. stihu kaže da je ubio neke od žitelja Bet Šemeša, njih 70, zato što su pogledali u unutrašnjost Gospodnje kovčega, zato što su opet na svoj način želeli da raspolažu i da komanduju Bogom. Dakle, vi imate opet ljude koji misle da mogu s Bogom kako hoće. On je vratio se nama, znači ovo možda zvuči nama nebitno, ali vi kroz inače Stari Zavet je u stvari fizička slika onog što se dešava u glavi kod ljudi. Ti događaji u stvari pokazuju psihologiju ljudsku u odnosu na Boga. I vi vidite da sad Jevreji obradovali su se, vraća se kovčeg, ni luk jeli, ni luk mirisali, kovčeg se vraća, ali ajde mi sad opet, pošto se on nama vraća, da mi radimo s njim kako mi mislimo. Znači, opet ta želja da mi kontrolišemo Boga. I nažalost, vi to imate masovno u hrišćanstvu i dan danas. Da ne govorimo o drugim religijama. Još gora situacija. Da mi kontrolišemo Boga i da mi njemu kažemo šta ćemo mi da radimo i kako će on da radi. I sad se oni usuđuju da sa svetim ponašaju se nesveto. Žitelji Bet Šemeša posle ovog događaja kažu: ko sme da stane pred Gospoda, tog svetog Boga, i kome će sad kovčeg otići od nas? Šta ćemo sad s kovčegom? Dakle, svi sad sagledaju da se reše kovčega. Vide da ne može da bude kako hoće oni i šta ćemo sad s njim? Onda zovu, naravno, ljude iz mesta gde je bio pre, molim vas, dođite i nosite ga. Dođite i nosite ga. 7. poglavlje kaže da su konačno kovčeg uzeli i odneli ga u kuću Avinadabovu. On je bio jedan od potomaka iz Judinog plemena i da je on tu ostao dok kasnije nije otišao u ono što je David izgradio. Dakle, kasnije u hram. Zaključak koji Samuilo izriče u 3. stihu 17. poglavlja jeste: ako se Gospodu vraćate od sveg srca, onda iz svoje sredine uklonite tuđe bogove i astarte. Predajte svoje srce Gospodu i samo njemu služite. Tada će vas on izbaviti iz ruku Filistejaca. I Izraelci su tako učinili. Uklonili su sve znakove kulta Bala i astarte i služili su Gospodu. I to je bio neki završetak te epizode. To je neka pouka koja vrlo teško ljudima ulazi u glavu. Jeste da pod jedan, Bog nije naš asistent, on nije naša batina za lupanje Filisteja koji nam se ne sviđaju.
Sa Bogom ne možemo da upravljamo i to što On nas voli ne znači da može da manipuliše nama. Kao što recimo naša deca nekad pokušavaju nama da manipulišu, videći da ih mi volimo. Bog to nije Izraelu dozvolio i također drugi problem je bio što je Izrael gledao po principu daj ti što više bogova pa što upali. Videli su da drugi narodi kao Filisteji imaju neke druge bogove, Baal, je li tako, bog Baal, i Astarta ili Aštarot, i Astarte, i onda su i oni, ajde i mi malo da probamo, pa šta upali. I nažalost ta imitacija drugih je trajala poprilično dugo i u više navrata. I Bog pokazuje da dok god ne uklone sve to, neće biti blagoslov. To je ona rečenica koju mnogi ne mogu da podnesu. Bog ljubomoran. Šta to znači ljubomorni Bog? Šta uopšte znači ljubomoran? Ako je Bog stvoritelj sveta, i ako je Bog onaj koji je svog sina dao, i ako sa ljudima komunicira preko proroka učeći i da idu za dobrom, a ne za zlom, kako Bog gleda na to da vi pravite idole i kipove od nečega što nije Bog? Zato se Isaija i psalmista izruguju i kažu od pola drveta lože vatru, a od pola prave Boga. Pa ga još i nose. Kao što, nažalost, mi znamo malo zapadnije da na procesijama nose kipove, o tako, Marine. Pa ima jedna scena, kip pada i razbija se, narod očajan. Gde je izvor vaše sile? U kipu, u drvetu, u ovoj zgradi. Gde je izvor vaše sile? I da li je taj Bog od metala, od zlata, od krpe, od drveta? Stalni problem, potreba za materializacijom Boga. Potreba za materializacijom izvora moći. To se, nažalost, u hrišćanstvu desilo i mi ne možemo se rešimo toga. Znači, nikako da se iskobeljate. Da vi nikako da shvatite da Bog nije ono što vi mislite, da je više od toga. I da ne možete da manipulišete njime i da je jedini zato što je jedini stvoritelj. Božja ljubomora, to možemo da uporedimo i sa sledećim. Recimo, vi se ubijete od truda da svoje dete vaspitate, izvedete na pravi put, ono poraste i kaže, teča i tetka su bili bolji od vas. Idem ja kod teča i tetke ili ujaka i ujne, oni su bolji, živeću s njima. Vi ste bili strogi, ovakvi, onakvi, šta njima fali? Pa i oni su mi donosili poklone za rođendan. I slično. Bolno, nezahvalno, pogrešno. Ljubomoran je Bog koji želi ljubav kao jedino što može od nas da dobije. Jedino što može da dobije, ako mi to želimo. Ali to je Bog koji nam kazuje da se ne oslanjamo na mrtvo u očekivanju da dobijemo život. Mrtvo. Na mrtve stvari. I to je, kad čitate Sveto pismo, večiti problem da čovek u stvorenjima traži ono što ima samo u stvoritelju. I onda u Rimljanima prvom poglavlju apostol Pavle kaže, ljudi su pretvorili Božju slavu u slavu smrtnih stvorenja. I onda imate bogove koji liče na životinje, kao kod Egipćana, bogove koji liče na ljude, kao kod Grka, bogove koji imaju kipove, zlatne predmete, ćivote, slike, šta sve nema. I ljudi pokušavaju da kontrolišu, baš zato prave materijalne predstave Boga, što misle da ih mogu osvojiti i kontrolisati. Ovaj događaj, koji je smešten u vrlo ranu istoriju izraelske države, kad su Izraelci još uvek vrlo pod uticajem Egipta i sećanja na Egipat, bila je velika pouka narodu da je Bog Gospod i Gospodar, a nisam ja. I da treba da imam poverenja u njegov put, a ne da imitiram okolne narode, gomilajući okultne, kultne predmete i računajući sad da sam u posedu moći. U istoriji ljudskog roda Bog je dozvolio često kroz generacije i stotine godina da ljudi rade kako hoće. Kao što kaže Pavle na Areopagu. Da vide kud će dovesti njihove
ideje genijalne, religijske. Ali upravo kada se hrišćanstvo proširilo na druge narode, na Grke, pomenute Vavilonjane, Egipćane, sukob između Boga koji je nevidljivi Bog, koji je duh, koji je stvoritelj, koji je više od tvorevine i izvan tvorevine, i tih materializacija verskih ideja, bio je vrlo izrazit. I zato su ljudi bez neke sile i napora u tim prvim vekovima, dok hrišćanstvo nije zacarilo se i okrenulo se naopačke, ljudi su ostavljali te lažne predstave jer su shvatali koliko je hrišćansko shvatanje Boga superiorno. Ali ono što se kasnije dešavalo u hrišćanstvu jeste da su ljudi zadržali paganski mozak, a došli u crkvu i krenuli da rade iste stvari. Iste stvari. Da gledaju, da materializuju svoje shvatanja i da se oslanjaju na materijalne predstave svetog. I onda je pitanje za vas na kraju ovog razmišljanja i pitanje za mene, da li ja na neki način u nekoj materijalnoj predstavi nečeg uzvišenog i vrednog tražim svoj oslonac, a ignorišem činjenicu da moje srce nije hram Božji. Ono što je njemu, i to je ono što stalno Biblija ističe, zaista važno, jeste da u meni bude njegov hram. I zato apostol Pavle kaže, ne znate li da ste vi sveta crkva za Boga? A na drugom mjestu kaže, mi smo kao glineni ćupovi, ali u nama je skupoceno ulje, Sveti Duh. Božji cilj nije da mi dižemo kule i gradove njemu na slavu, mada je hrišćanstvo se uglavnom trošilo na to energiju. Njegov cilj je besplatan, svima dostupan. Da mali šator od sastanka bude telo moje, a da moje srce bude kovčeg zaveta u tom hramu. Vrlo jednostavno i besplatno. Ali to se nikad neće desiti ako ne dam Bogu priliku i ako ne shvatim u čemu je razlika između Boga Izraelovog i filistejskih idola. I ako ne poželim da se pomirim sa svojim stvoriteljem i živim sa njim. To je jedino zlato i srebro koje njega zanima. I protiv tog kovčega zaveta ne može ni jedan Filistej. To je ono što je zaista Bogu bitno. A istovremeno, ako smo danas tako slabi i nemoćni, nije li to zato što smo sve sličniji i sličniji Finesu i Ofniju? Zato što je na svetom mestu suviše zla. To je onda naša lična odgovornost, odgovornost zajednice, odgovornost onih koji su najbliži kovčegu, koji su najodgovorniji za sve nas. Ali Biblija nas isto tako uči da nikad u crkvi neće biti sve sveti i čisti ljudi. Naprotiv, uči nas u otkrivenju da će većina biti naopaka. Mi ne možemo biti čuvari, nažalost, jedni drugih. Biće onako kako svako od nas odabere, ali ipak postoji nešto što možemo da zamenimo i da promenimo. A to smo mi, kao pojedinci. Danas se postavlja pitanje, ako je moje srce kao zemlja Izraelova, da li u mom srcu vlada Bog Izraelov ili Astarta i Baal? Da li i ja švrljam, da tako kažem, sa bogovima, pa me Bog smatra preljubnikom, ili sam raščistio u svojoj glavi ko je Bog? Kako prolazi vreme i do Hristovog dolaska, ovaj problem će biti sve akutniji i sve izrazitiji. Moja je molitva stvarno da svi oni koji hramaju na obe noge i koji ne znaju na koju će stranu, dobiju odgovor na pitanje za kim će ići. Poučeni time da se kovčeg Gospodnji ne može kupiti, ne može oružjem oteti, već samo poštovati. Amin.